Kako stadoše, vrata se otvoriše. Srpska vojska sklopi oko Latobza. Izlazite, jebu materi nama, ali i Harizu Silajđiću. Neće vas oni, kaže, izlazite. Tek onda vidiš smrt očima. Mi smo došli. I tako su sve iz kamiona istovarili i postrojili nas. Čim je kamion krenuo, rafali su s leđa počeli pucati po nama. Tako da je ovaj iza mojih leđa pao na ame i ja sam pao po trbuške i tako sam ostao ležeći. Oni su pucali dok je ko jauko ili davo znakove života, ono pojedinačno kasnije, kad su svi popadali. Kad sam ušao na ona druga vrata, do onih drugih vrata, ozdo je bilo popunjeno. Da si bacio šibicu ili upaljač, ne bi palo na beton, ostalo bu nekog ili na ramenu ili na krilu. To je bilo napresato. I onda je počelo pucati, ni zna šta puca, ni otkle puca. Digla se tama u skladištu da ne vidi 6 metara kroz ono skladište od bugije. Počela je pomagnjavija, piska, vika, pomagaj. Ko će ti pomoći, a tučete. Ja sam samo u ćošak sastavio glavu s nekim Salkom Ređićem od Vlasenice. I cijelo smo vrijeme preležali kad jedan put Salko viknu, uj brate pogido. Salku je rafal presjekao preko prsa hamankom da si ga motorkom presjekao. I skoro do noći je pucalo. Kad je saulmala pucnjava, cijelu noć su bili ispred magacina, čuju se, pričaju, smiju se. Neki su vikali dajte nam vode pa nas onda ubijite. I stvarno mi je bilo žao umrijeti žedan. I zavlačio sam se među ljude dok sam mogao. Kao i svi ostali. Možda još koju sekundu da živim. Pomislio sam da ću brzo umrijeti, neću se patiti. I mislio sam da moja mama neće nikad znati gdje sam. I kad smo iskočili, ja sam vidio ispod poveza, znači vidi se ispod poveza da je livada. I Amidžić me je zovnuo. Skočio mi ovako iza leđa s kamiona, zovnuo, ja sam se krenuo i uzeo ga ovako za ruku. On su govorili da se postrojimo, postrojite se. Mi smo vjerovatno otprilike nekako bili u toj grupi. I ja kad sam uzeo ovako Amidžića za ruku, on mi je rekao, kaže, kaj je Mevlo, pobići nas. Ja sam rekao, neće, nemoj se bojati. Tada su rafali složili po nama. U mene Amidžića je pogodilo odmah je pogođen, zapomagao je, stiskao me za ruku. Ja sam se trznuo iz ruke i bacio se zemlju. On je pao po mene, ovaj dio, donji dio, kičmi, po kičmi i pao je po mene. Ja sam od tog momenta se pravio mrtav. On je jedno vrijeme,